Gledaoci, upravo je završena utakmica sa ekipom Žitorađa, to je inače bio derbi kola, pa sa nama je kapiten Simona Tančić. Da čujemo šta ona ima da nam kaže na temu utakmice, utisaka i kako je prošao meč. Kao što si rekla, najavljivali smo derbi kola, pobedili smo, dobili smo ovu 17. utakmicu za redom. Zaista sam ponosna na moje saigračice, stvarno smo jedan tim koji zavređuje pažnju. Ispostavilo se da jeste bila derbi utakmica s obzirom da smo u prvom poluvremenu imali dosta poteškoća, s obzirom da smo imali 4 gola prednosti, međutim ispostavilo se da smo na poluvreme otišli sa golom za ostatka. Na kraju rezultat je bio 5 razlike za nas, ne znam tačno koji je rezultat bio, ali hoću da kažem da smo se zaista borili i da smo pokazali da vredimo i da smo zaista jedan složan tim, igramo timski, borbene smo maksimalno i nosu srećna, ne znam šta da kažem, ali 17. pobjeda za redom, brojimo do 22.